strašilo. Životinje su se uznemirile u šumi. Neko cvili, rekao je zec. Lisica je dodala, čula sam i povike u pomoć. Veverica je rekla, do mene je dobro plač. Hajde da vidimo o čemu se radi. Svi su istrčali na njivu i tamo ugledali strašilo. Širilo je očajanju ruke i jadikovalo. Mene niko ne voli, ružno sam i gadno, najstrašnije strašilo. Ne govori ko ješta, rekle su ptice, uopšte te se ne plašimo. Evo, sagradit ćemo gnezdo u tvom slamenom šeširu. Važi? Važi, reklo je strašilo i zamolilo ih da mu najpre obrišu suze. A ja ću, rekao je zec, zasaditi kupus u tvom podnožju. Tako je postalo najnestrašljivije od svih strašila na njivama.